Devojke, jeste li čule ovo? Dijana, da. Stalno nas gledaju. I Kera mi ne da da dišem. Hoće da priča sa mnom. Devojke, a Markus? Ćao, drugarice. Devojke, stop. Kakve drugarice? Nismo se združile, koliko se ja sećam. I sem toga, šta radite u našoj sačionici? Kako se nismo združile? Kako to, pomirile smo se. Sad smo jedan tim. Dijana... Stanite, pacovi. Da, jesmo se pomirile, ali devojke i ja nismo rekle da smo drugarice. Svako na svoju stranu, okej? Okay? Da, mi smo buntovnice, a vi ste i dalje pacovi. I prekinite da uzimate naše stvari bez dozvole. Dogovorili smo se da neće biti pacova. Imamo imena. I devojke, ako smo se već pomirile, treba stalno da smo zajedno, zar ne? I došle smo ovde iz najbolje namere. Iz najbolje namere? Devojke, pa naše poverenje u vas nije baš na visokom nivou. Čuješ li to? To je gladni slon koji traži da se nahrani. A ovo je lav sa povređenom šapom. Spašavam životinje svaki dan i potrebna mi je vaša pomoć. Vratimo ove životinje u vrhunsku formu i izgradimo domove za svaku od njih. Preuzmite našu igricu sada, naši prijatelji životinje vas čekaju. Možemo očekivati sve od vas. Čak i da smo se pomirile, nismo rekle da ćemo se družiti sa vama. Vi nam samo nećete praviti spletke, a mi ćemo vas dobro tretirati. To je to. Dobro tretirati? Dijana, samo se seti svega što smo prošle. Podržavale smo jedna drugu baš u svemu. Dijana, mi smo bile najbolje drugarice. Zašto je tako teško da se sve vrati na staro? Da se vrati na staro? Slušajte, neće biti kao pre. Mi smo buntovnice, vi ste pacovi. Ljalja i Jana, razumete li? Ne pomišljate da nam zauzmete mesto. Ne možete da budete buntovnice. Devojke, ne pokušavamo da budemo buntovnice. Ali želimo da vam otvorimo oči. Možemo li da preskočimo taj deo? Već znamo sve o svima. Pa, slušajte, devojke, ako želite da hvalite naše nove momke, molim vas, ne radite to. Ne, Dijana, ali da budem iskrena, tvoj smajl je pravi kreten. Da, Dijana, da sam ja ti, bila bih veoma pažljiva, uradio puno loših stvari. I koliko još toga može da uradi? Devojke, čula sam to zaista previše puta, molim vas, možemo li da ne pričamo o ovome? Moja veza sa Smajlom je savršena sada, savršena. I nemoj reći da si rekla o Tomi. I nemoj da mi pričaš o Geri. Knopa, tvoj Toma je luzer. On je Smajlo, brate, to sve govori. Dijana, veruj mi, Markus je bio najbolji dečko kog si ikada imala. Zažalitiš ako ga izgubiš. Devojke, već sam vam rekla, ja ne želim da čujem za Markusa. Čak i ako je toliko zgodan, ja zaista ne želim da budem sa njim, ne interesuje me. I čak i ako smo se pomirile. To ne znači da smo drugarice. Tako da napustite slačionicu. Buntovnice, to je to, kraj! Maskoto? Maskoto, šta je bilo? Jesi li zaboravi da treba da kucaš pre ulaska? Ti si naš drug, ali pravilo je isto za sve. Da kucam, recite vašim igračima da nauče da se ponašaju, u redu? Yes. Maskoto, prekini da se zezaš. Mislila sam da si u dobrim odnosima sa košarkašima. Čekaj, htela si da se mi buntovnice pomirimo sa košarkašima. I rekao si, devojke, bit će jako cool. I šta sad? Ništa, ali kada mi trebala moja pomoć, bili su u fazonu maskoto. I šta sad, smeju mi se. Ne, neću to više da dopustim. Dobro, maskoto, pričat ću sa njima. Dijana, rekli smo da su košarkaši problematični. Samo ponovo izanaliziraj svoju vezu sa Markusom. Devojke, znam šta da radim. Ćao, buntovnice. Da, vidimo se. Pacovi. Ljalja, nećemo uspeti. Hoćemo, Jano, hoćemo. Možda se Dijana pravi važno, ali u njenim očima vidim samo Markus. U njenim očima? Da, Jano, iako ne razumeš, samo mi veruj, okej? Okay? Dakle, da li da idemo? Idemo. Dakle, niko neće doći danas. Rajne, čao, tu smo. Da, tu smo. Samo ću gledati, neću plesati. Zeleni Dima, i meni je drago da vas vidim. I ti, Kostija, možeš da nam se pridružiš? Da, Kostija, pridruži nam se. Nemam partnera za ples. Narode, dosta. U mojoj plesnoj školi se niko ne sveđa. Dakle, Rajne, hajde da počnemo. Naučit ćeš nas kako da plešemo sporo? Zelena, kakav spor ples? Spor ples je jako cool, ali za kakve prilike? Rođendan, matura ili nešto, ne znam, školski ples? Koji vas zanima? Za naše venčanje. Šta, kakva venčanja? Prebrzo je. Dima, razumeš, kad nauči moj ples, bit će vreme za venčanje. Sat otkucava. Tik-tak. Dakle, narode, priđite. Kostija, uzim moju kacigu. Dakle, stanite facu uz facu. Hajde, priđite. Dima, hajde!
Dima stavi ruku na devojčicu truk. I hajde. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 3. Dima, pažljiv. Zelena, prvi nam je čas. Ako ćemo tako igrati, naučit ćemo za 10 godina. Da, 20. Stop, Dima. Uopšte ne čuješ ritam. Pomeri se. Vidi kako treba. Dima! Ostija, šokiran sam, ne mogu tako da plešem. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Vidiš, moraš da se krećeš kao Ryan. Da, Dima, moraš kao ja. Kao Ryan, znaš, Zelena, možda ćeš se udati za Ryana. Ne, Dima, volim te. Da, narode, treba da vežbate i vežbate. Dakle, Kostija, zašto sediš? Hajde da plešemo. Sa kim? Ja nemam devojku! Ako nemaš devojku, to nije razlog da sediš. Plesat ćeš sa mnom. Da, Kostija, plesat ćeš sa Ryanom. Noga je počela da me boli. Pa hajde da pričamo, košarkaši. Pa hajde, ti nije dozadilo da me imitiraš? Slušajte, na našoj ste teritoriji, da sam na vašem mestu, bio bih tih. A buntovnice su naše devojke i vi nemate šta da tražite u ovoj školi. Niko ne pokušava da izgleda kao ti. Uu, jako si hrabar, idi operi bolje tu loptu. Dosta mi te je. Želimo i došli smo ovde i doći ćemo svaki dan i niko neće da nas zaustavi. I daću ti savjet, Smiley, kloni se Dijane. Šta narode, sam li dobro čuo? Da, Smiley, rekao ti je da se kloniš Dijane. Baš to. Šta narode, sam li ja dobro čuo? Da, Smiley, rekao ti je da se kloniš Dijane. Šta je bilo? Šta? Ajde, pomeri, pomeri se, beži od mene, ajde, Max, udri ga, beži, pomeri se, ajde, stavi na miru, pusti me, opusti me, ej. Smile, zašto smo prestali? Smirite se, ovi pacovi će sve preneti nastavniku. Imate sreće. Ljalja, evo prave borbe za buntovnice. Šteta za vas, košarkaši. Znate i sami šta će se desiti ako nastavnik Mike sazna za ovo. Imate sreće. Imate sreće. Max, ne sada. Dakle, narode, ne mogu da se izvuku. Znam. Pa, šta je sa buntovnicama? Reći ćemo vam. Smiley, toliko toga rade. Ovaj kovrđavi se trudi da izgleda kao ja i mnogo je hrabar. Smiley, već sam ti rekao da jedno moramo da im pripretimo da se ne vraćaju ovamo više nikad. Znate, narode, ne želi konflikta, a moramo da rešimo ovo sa njima, zapravo. Reci nam. Šta je sa našim devojkama? Pričate li sa njima? U procesu je. Još jedan dan, dva najviše i vidjet ćete rezultat. Uradili smo naš deo. Uzeli smo vam pretplate, sad je red na vas. Jer su ovi košarkaši jako hrabri. Ili nas lažete? Opustite se. Sve će biti okej, okay. Jedan dan, maksimum dva. Verujte nam, buntovnice će ostaviti košarkaše. Imate pacovsku reč. Nadam se, idemo narode. Znate gde da nas nađete, ako imate nekih vesti, javite nam. I ne pokušavajte da lažete. Nema pauze, devojke, nema pauze. Dosta mi ih je. Ljalja, šta misliš, hoćemo li izgubiti naše pretplate? Ne, Jano, naravno da ćemo ih zadržati, ne brini se. A kako ćemo to uraditi? One su zaljubljene u košarkaši, baš ih briga za druge momke. Ima da ih odljubimo u tom slučaju. Jano, hoću veštačke trepavice. Šta misliš? A ja toliko dugo želim filere, usta toliko dugo već maštam o njima. Dakle, Jano, pacovi... Nema odustajanja. Tako je, uradi kako sam rekla sada. Tijena, mislim da su pacovi nešto smislili. Da, Tijena, ni ja im ne verujem. Devojke, opustite se, pomirile smo se sa pacovima, ali ne znači da smo prijatelji. Ćao, devojke. Devojke, idemo. Tijena. Tijena, zar me ni ne primećuješ? Knopa, zar nećeš da pričaš sa mnom? Nastija. Slušaj, Markus, mislim da razumeš, ja sam u vezi sa Smajlom, tako da je bolje da se klonimo jedno drugog. Molila bih te. Egore, između nas je gotovo. Gera, prekini da mi se obraćaš sa Nastija. Dobro, zvaću te Nastija. Ok, bebo, hajde da vratimo našu vezu nazad, jer taj košarkaš nije vredan tebe. Provocirali su nas, ali mi nismo želeli konflikt. Žao nam ih je, devojke, žao nam je. Slušaj, Markus, nećemo ponovo biti zajedno. Cool si, zgodan i nadam se da ćeš naći lepu i dostojnu devojku, zaista. Gera, nemoj nikako da me zoveš. Okej, momci, izgleda da smo završili razgovor. Pa, nadam se da se nećemo sresti. Devojke, idemo. Narode, nemojte da se mešate sa košarkašima, upašćete u probleme. Ne plašimo ih se, niko ih se ne plaši. Nećemo odustati. Dijana, vratit ću te, sigurno. Nastija? Gigi, momci nas gledaju. Neka gledaju, luzeri.
Vaša poručbina, devojke. Hvala, pizza. Evo, Zelena, tvoj mojito. Zadrži kusur, a istoliko sam žedna nakon svadbenog plesa. Svadbenog plesa? Zelena, zašto si sama? Dime je jako umoran i istrpljen je. Vežbali smo za naš svadbeni ples. Aj, sa čemu ono? Ne znam, Zelena, kakva svadba, kakav ples? I dalje si u školi, i ti i Dima, da? Aj, se ne razumeš, Dima je tako smotan. Dok on nauči taj ples, bit će vreme za svadbu, razmišljam u napred. Aj, shoćemo možda i mi na časove plesa. Ne, pica, ja ne plešem. Blondi, misliš da treba to onda uradimo? Sigurna sam, prosto treba da podignemo reputaciju. A šta ako kažu ne? Veruj mi, luzeri neće reći ne. Patriče, hoćemo li sedjeti kao budale? Vlasti, ne znam, ne mogu da budem daleko od Điđi. Isto, pogledam Juliju i plače mi se. Dakle, Julija, kao što smo se dogovorile, danas idemo u bioskop, a u subotu u klub. Da, Điđi, u kratkim haljinama. Luzeri, da, žabe. Karte za navijanje za utakmicu, prvi red. Dolazite. Mi smo na navijačkom meču. Čekaj, Điđi, žabe, hoće biti momaka? Naravno da hoće. Prvi red, vidjet ćete sve momke. Pa, hoćete li navijati za nas? Hoćemo. Navijat ćemo za vas i upoznat ćemo nove momke. Vidimo se na utakmici. Dođavola. Vlasti, brvasti, žabe stižu. Blondi, možda da im ne damo karte? Nekad, treba nam podrška. Hvala. Prvi red pored naših devojaka. Plave karte, poslednji red. Dođite da navijate za nas. Biće mnogo lepih devojaka na utakmici. Poslednji red, ja ne dolazim. Ne, Patriče, ići ćemo i sedet ćemo sa našim devojkama. Kako ćemo da sedimo? Upoznaće nove momke tamo. Neće nikoga tamo da upoznaju, bit ćemo pored njih. Četiri karte su ostale, koga ćemo zvati? Nastavnika majka Romea. Ne, nove momke. A nove momke? Romeo futbaler. Romeo... ovako sam te zamišljao, s kacigom i loptom. Treba ti cool zaštita, bit ćeš sportista, kad ti kažem. Da, nastavniče majke, ja sam cool. Odlučio sam da postanem futbaler. Ovo je za mene. Gledam te i srećan sam. Konačno razumeš da je u sportu sila. Da, bit ću najcool igrač, postaću kapiten i Dijana će se zaljubiti u mene. Sigurno hoće. Stoj. Dijana će se zaljubi? Skidaj to, sutra te upisuje na mačevanje. Šta? Ne trenira se da bi dobio pažnju devojaka, već da bi postao šampion. Nelika, Mike, neću da idem na mačevanje, bit ću futbaler. Ne, Romeo, ići ćeš na mačevanje. Dima, Zelena se šalila! Kostja nije, znaš šta mi je šapnula? Da je isplanirala koji će gosti da dođu i koju haljinu će da obuče. A sve ja moram da platim. Jako fantazira! Romeo, skini kacigu. Ne, ja sam futbaler. Romeo, zašto si stavio moju kacigu? Nastavniče, Mike, zašto trenirate Romea sa našom loptom? Imaću istu kacigu i postaću kapitan vašeg tima. Romeo se malo zbunio, on će da ide na mačevanje. Vraćaj to. Slušaj, Romeo, ako hoćeš da budeš futbaler, moraš da budeš brz kao ja. Jak kao ja! Ja sam brz i jak. Romeo, dobro je, brz i jak za mačevanje, kad ti kažu. I ne diraj naše stvari više. Dakle, narode, ne znam za vas, ali ja ću da pričam s ovim paunovima. Smile, sa tobom sam. Kako to misliš ti ćeš? Svi ćemo pričati sa njima. Košarkaši, čao! Bebo, čao! Knopa, nadam se da ti Zegor nije nabacivao. Devojke, gde je Mary? Zašto ne dolazi u školu? Smile! Max, Mary je otišla kod bake. Da, kosi cenu. Jako smešno. Dobro da nije na dejtu sa Slavom. Kakav je bio trening danas? Loš. Zašto? Jer su oni novi, kako se već zovu, došli. Smile, pričaš sa njima? Dijana, došli su da pričaju naše veze. I imaj sreće jer su pacovi došli. Da nije bilo pacova, razumeli bi da ne treba više ovde da dolaze. Da, zaista imaj sreće. Okej, momci, hajde, jeste li gotovi? Presvoći ćemo se, idemo na trening. Okej, Tomo, vidimo se. Okej, bebo, čao. Slušaj, Smile, stani, hoću da ti kažem, kad vidiš Markusa i njegovo društvo, molim te, nemoj da praviš scenu.
Bebo. Smile, treba u školi da se ponašamo mirno. Mirno? Oni ne žele ni da jedu mirno. Moramo da pričamo sa njima. Ne, momci, neće biti konflikta u našoj školi. Košarkaši, buntovnice su sa vama. Tako da nemate o čemu da pričate sa našim bivšima. Ako nam je Dijana zabranila da pričamo sa njima, onda će ona morati da im kaže da se ne pojavljaju u našoj školi. Smile, sad ti nije jasno, zajedno smo. Molim te, ne razmišljaj o Markusu. Okej, neću. Idemo, narode. Devojke, zanimljivo. Kad će ove svađe prestati? Da, Dijana, momci su takvi. Spremni su da se bore za svoje devojke. Pogotovo za buntovnice. Idemo se, maskoto. Košarkaši, ne obraćajte mi se. Sami ste hteli da se ovako igramo. Devojke, hajde da treniramo. Maskoto, molim te, nemoj da obraćaš pažnju na njih. Oni se šale. Devojke, hajde da se presvučemo. Ove veze oduzimaju previše energije. Buntovnice, a imate trening? Dajte nam samo minut. Svi dolaze i odlaze. Kad ćemo početi sa treningom? Jano, Ljalja, šta je sad? Ne možete da trenirate sa nama. I nećemo biti drugarice. Ne, došli smo da pitamo kako ste. I Dijana, usput, možda bi bilo ipak dobro da se ti pomeriš sa Markusom. Izgledat ćeš još više cool sa njim. Baš savršen par. Ne. Dijana, mislim da su nešto smislile. Ne verujem im, moramo da prestanemo da pričamo sa njima. Slušajte, devojke, iskulirajte. Ne znaju one baš sve, ako me razumete. Okej, buntovnice, odlazimo. Vidimo se posle treninga. Čekamo vas u kafiću. Vidimo se. Okej, devojke, preslačenje. A, da, Dijana, zaboravila sam. Videla smo košarkaša na stepenicama. Tvoj Smile me je umalo gurnuo. Da, Dijana, a Markus je pravi džentlmen. Uvek pusti devojku da prva prođe. Otišla smo. Dijana, mislim da su ti pacovi definitivno nešto naumili. Izgleda da nas neće ostaviti na miru. Devojke neka pričaju, a to sa kim ćemo mi da budemo je samo naš izbor, razumete? A vi, narode, lajkujte ovaj video, pretplatite se na kanal, kliknite zvono i čekajte nove cool epizode. Vidimo se uskoro i čao! Slušaj, Markus, ova veza... Dobro, zvaću te ovako, Nastija... Ne znam šta se desilo.